Mala matura i veliki dan za učenike završnih razreda osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj. Uz sevanje bliceva i poziranje pred objektivima, počelo je slavlje kojim je zaokružen prvi deo njihovog obrazovanja. U štiklama ili patikama, u svečanim haljinama i odelima, uz pratnju roditelja i veliko uzbuđenje, Zmajevci su zakoračili u novo razdoblje. Dolazi novo poglavlje, prošli smo ovo i, kako kažem, uzbuđeni smo, naravno, zbog ove večera. Vrlo sam uzbuđena, a za odeću znala sam od 7. razreda ću da obučem, tako da nije mi bilo teško da izaberem. Sportska neka elegancija, je li tako? Pa tako je, ne previše elegantno, tamano na kako treba. Primereno vašim godinama. Tako je. Svi su prelepi, kad sam ih videla, ne mogu da verujem koliko su lepi, ali naravno uzbuđeni smo, svakog dana smo pričali o tome u školi, slušali muziku, bilo nam je prelepo. Kako ti izgledaju drugari? Pa svi su sredili i neprepoznatljivi su. Sve nekako brzo došlo i pamtit ću po dobrom društvu i dobrim nastavnicima. Puno emocija večera, da. Jedva pričaš o tome. Da. Je li vam teško pada to što će ti se rastati? Pa jeste, nekako. Nećemo se više viđati svaki dan i onako smo bili 4 godine zajedno. Najviše će mi ostati u sećanju drugari, nastavnici. Ovo je važan dan za decu, roditelje, ali i nastavnike u školi. Prepuno dvorište, prelepo jedan, ovako, ajde da kažemo, prizor, puno i dece i učenika i roditelja, a naravno u centru pažnje naši maturanti mali. Pa kada kažete šta to za nas znači, ja mislim da za sve nas u školi ovo je jedan nekako poseban dan, moram da kažem, jer 8 godina ovo su deca sa kojima se mi družimo, da ne kažem živimo ovde u školi, delimo sve ono što inače dele deca sa svojim učiteljima i ostalim zaposlenim u školi. I mislim nekako kada dođe matursko veče, tad zaista shvatimo da nam još jedna generacija odlazi. Naravno, lepi su to trenuci i mi znamo da oni koračaju sada u neki novi život. Nalaze se na raskrsnici jednoj sada kada na neki način određuju čime će se baviti, kako će to oni u stvari živeti, ali stoji jedno i kod njih i kod nas malo i uzbuđenje, a i, ajde da kažem, malo emocije su tu i ove druge vrste, jer žao nam je, ipak nam odlazi još jedna generacija. Uz želju da pamte vreme koje su proveli zajedno u školskim klupama, nastavnici su im poželeli mnogo uspeha u daljem školovanju. Poruka za njih jeste pre svega da budu dobri ljudi, ali takođe da budu svoji. Da budu svoji, da znaju šta hoće, šta žele i naravno da imaju svoje ciljeve, jer samo tako će postati u stvari i ono što žele i samo tako će biti uspešni ljudi. A ja im pre svega želim puno osmeha kroz život i što manje prepreka. Osnovnu školu Jovan Jovanović Zmaj završava više od 180 maturanata, uz uspomene koje će sigurno pamtiti i prepričavati.